studiju emisije za Beograd, Bojana Kesić ispred udruženja Naša Aska, pa da čujemo zapravo i kako su došli na ideju da se ovako interesantno istraživanje sprovede. Dobrodošla. Bolje te našla, hvala ti na pozivu. Kako je došlo zapravo do inicijacije i do same realizacije ovog istraživanja? Došlo je preko zanimljivih statističkih podataka koje smo dobili. Mi smo na portalu www.aska.rs krenuli malo da se bavimo ovom temom, da istražujemo i pitali za podatke i dobili podatak da je više od 150 miliona muškaraca u svetu ima problem sa erektilnom disfunkcijom, a kažu da svaki treći muškarac u Srbiji stariji od 40 godina ima isti taj problem. I onda smo se mi malo zapitali, aha, onda krenuli da pričamo u redakciji, pošto smo mi sve žene u redakciji, a jesi imala ti taj problem, jesi se susrela, onda shvatimo da jedna ima 20 i nešto godina, da druga ima 30 i nešto godina, da imamo tu našu Mimu Fazlagić koja ima malo više od nas godina i da je svaka od nas rekla, aha, pa jesam, pa kako si rekao, pa ćutala sam, pa da li si pričala, nisam pričala. I onda smo definitivno shvatili da ti statistički podaci koji govore i o tome kakva je situacija u svetu, ali i kakva je u Srbiji, treba da budu alarmantni, treba nešto da se pokrene, a pošto smo mi ženski portal i udruženje žena, Naša Aska, mi smo to jedino mogli da uradimo iz ženskog ugla i došli smo na ideju da napravimo veliki upitnik, jedinstveni u Srbiji, kroz koji ćemo da uradimo istraživanje. Ovakve istraživanja su rađene uglavnom u Americi i jesu se negde slični rezultati dobili i kod nas, ali pošto to niko do sada u Srbiji nije uradio, ispred udruženja Naša Aska i portala Aska.rs, mi smo došli na ideju, napravili upitnik od 15 pitanja, okačili ga na naš portal pre jedno mesec, mesec i po dana. I anonimno ispunjavanje. Jeste, anonimno potpuno. I koliko muškaraca je ispunilo ovaj upitnik? Ne, samo žene. Samo žene su. Da. S obzirom i one su pričale o svojim iskustvima, a verujem da... Imali smo 15 pitanja. 15 pitanja koji su bile jasno definisana sa odgovorima pod A, B, C. Neko pitanje je imalo i odgovor pod D, gde je dakle bila mogućnost da se odgovori samo pod A, B ili C. I tako smo mi došli do jasnih podataka. Zapravo, odgovor na svako pitanje je jedan zanimljiv podatak koji smo dobili. 1140 žena je popunilo taj upitnik i na osnovu toga mi smo došli do zaključaka. Zaključci koji su nas najviše zabrinuli, a s obzirom na to da mi u okviru udruženja Naša Aska imamo i stručni tim, imali su prilike gledaoci i da vide, to su dakle Mima Fazlagić, ginekolog, profesor doktor Aleksandar Vuksanović koji je urolog i doktorka Milica Ristić koja je psihijatar i psihoterapeut. Dakle, okupili smo čitav tim oko ove priče i opet uradili nešto prvi u Srbiji, jer nikada se pristup u nekom takvom problemu nije dolazilo sa te tri strane koje su zapravo najvažnije. I koje su zapravo način rešenja. Rešenja, tako je. Tako je. I nama jeste ceo ovaj proces bio, imao cilj zapravo da kažemo ljudima, ljudi, postoji rešenje. Samo treba pričati o tome. I došli smo, nažalost, i do tih podataka da više od 50% parova razgovara o svemu drugom, samo ne o seksu. To je jedan od podataka koji je alarmantan. Drugi od podataka koji je alarmantan jeste da čak 52% žena misli da je do njih. Da su one krive ako se muškarcima, njihovim partnerima, dešava da često ne mogu da dožive onu pravu čvrstu erekciju. I to je isto zabrinjavajuće. Dakle, žene žive u zabludi, nije do njih. Stručnjaci kažu da ako se ova situacija ponavlja više od 3 meseca, a da su želje partnera i sa jedne i sa druge strane jake da do seksualnog čina dođe, a da oni to pokušavaju gotovo svakodnevno, da je to onda već alarmantno i da treba da se muškarac obrati lekaru, a da žena treba da ga podstakne, ali eto, nažalost, se malo priča. E sad, u toga treba doći, jel? E sada, s druge strane, šta urolozi govore? Dakle, u kojoj meri se muškarci obraćaju sa ovim problemom samo inicijativno? Dakle, da li će se sa ženom konsultovati ili ne, da li će ona biti uključena u celu priču ili ne, to je možda i nevažno. Ali su oni prevazilazili i oni predrasude? Da. Kažu urolozi, sve češće se muškarci javljaju. Oni shvate da imaju problem, iako često pomisle da je to prvo zbog umora, zbog stresa, da nisu bili raspoloženi. Ako se to učestalo ponavlja, oni negde imaju svest o tome da treba da se obrate lekaru. Ali se oni uglavnom obrate lekaru tako da kriju to od svoje partnerke. Pa i dok traje taj proces, oni to kriju. I naravno da tu dolazi onda do problema u odnosu, jer ako partnerka ne zna o čemu se radi, on nešto krije, negde ide. Dakle, komunikacija je problem.
komunikacija mora da bude, da postoji, ona je i tekako važna s obzirom na to da svi tako negde želimo zdravo odnos partnerski, bez seksa. Mislim, kažu stručnjaci, pošto je ceo tim učestvuje u tome, i ako se obrati muškarac urologu, vrlo često i urolog preporuči i psihijatra i psihoterapeuta. Psihijatri i psihoterapeuti kažu da ne mora samo seksualni čin da bude dokaz ljubavi i da nije to najvažnije da bi se ljudi voleli i da oni jednostavno njihov seksualni odnos mogu da koncipiraju na drugi način. Ali oni ljudi koji percipiraju seksualni odnos kao nešto što zahteva čvrstu erekciju, tako je, onda oni zaista dolaze do problema ako imaju zapravo problem muškarci sa erekcijom. Šta je rešenje, sem edukacije i zapravo osvešćenja da to nije problem i da nije sramota? S druge strane, određeni medikamenti su dugo već dostupni na našem tržištu. Jedni se smatraju svrsishodnim, drugim, trećima vladaju ovakve ili onakve, pa opet predrasude. Kakav je vaš stav? Stav, i vaše istraživanje, što kaže? Da, stav Aske koja je radila istraživanje i koja je duboko baš ušlo u ovu temu, samo zahvaljujući stručnjacima koji su deo našeg tima, dakle nismo mi novinarke same nešto maštale o tome, nego zaista uz konsultaciju sa stručnjacima, pre svega sa profesorom doktorom Aleksandrom Vuksanovićem, koji je urolog i jedan od saradnika kod nas na portalu kada govorimo o ovakvim temama. I on kaže da zaista muškarci treba da vode računa o tome šta uzimaju. Dakle, uvek će njihov urolog da ih posavetuje, ali ono što je važno, da oni uzimaju lekove, da ne uzimaju biljne suplemente. Biljni suplementi se dosta reklamiraju, zastupljeni su na tržištu, ali kako urolozi kažu, oni nisu efikasni na pravi način. Već urolozi savetuju da to budu zaista lekovi. Čuvena je ta plava pilula koja je ono najzastupljeniji lek u svetu, kao što su neke drugi brendovi u piću, znamo svi da sada da ne pominjamo. Tako je i ta čuvena plava pilula, pa čak i kažu najfalsifikovaniji lek u svetu. I ne bi onda to bilo za čudo tako da zaista lek nije efikasan i da zaista ne može da pomogne. Ali opet se vraćamo prvo kod urologa. Urolog će da prepiše šta treba, a onda i ako treba da se uzmu, onda je najvažnije da se uzmu na provereno mesto, da to budu originali i da zaista dođe do pomoći. S obzirom da ste se fokusirali na ženski ugao priče pri istraživanju, sa druge strane, dakle, ovi muškarci koje možda sramota da priznaju da imaju određene poteškoće, jesu li se objavili na društvenim mrežama? Je li bilo nekih napada na vaše istraživanje i vašeg ogledanja? Nije bilo napada, nego mi je danas bilo baš zanimljivo. S obzirom na to da smo imali tu konferenciju za novinare juče i onda sam naravno, to je Aska objavila, objavili su i drugi portali, kolege novinari kao što je i vaša ekipa bila su tu bili. Imali smo tu čast i zadovoljstvo da je čak ova priča izašla i na RTS-u, u drugom dnevniku, da kažemo nekoj centralnoj emisiji koju verovatno u ovom trenutku gleda najviše ljudi i naravno da su onda krenuli komentari. Kako to mi obično svi radimo, ja sam na svoj Facebook postavila priču i o tome i priloge koji su bili emitovani do sada i naravno da su se onda javili i prijatelji i neki koji to nisu, ali imamo široku mrežu prijatelja na Facebooku, tako je. I meni je danas bilo i tekako zabavno, moram da priznam, s obzirom na to da se povela polemika oko toga šta je najbolji stimulans i zapravo da li do erektilne disfunkcije može da dođe ili mi, odnosno muškarci, to samo umišljaju. I tačne su te priče da se možda negde ljubav danas izgubila, da se izgubila romantika, da se izgubila nežnost i da ako svi srljaju za nekim brojem pokušaja, onda nekada nešto može... Ono je to veliko optrećenje. Jeste, nekada nešto može i da zakaže. I ja stojim iza toga, zaista, i ja osjećam kao neko koji i živi u ovoj zemlji i kreće se i imam te neke godine kada se muško-ženski odnosi treba da budu intenzivni. Slažem se da je možda negde romantika nestala, da možda muškarci više srljaju za brojem, ali ne smemo da zaboravimo činjenicu da zaista ima i onih koji suštinski stvarno imaju problem koji mora da se reši i moraju da se obrate lekaru zbog toga. Tako da, da, s jedne strane ne treba preterivati ni u čemu, ali s druge strane, ako shvatite da zaista imate problem, onda se treba obratiti lekaru. I ono što je zanimljivo, ovo nije problem, često kažu, pa to se dešava starijima od 40-50 godina, neko ko je mlađi kaže, ma ja ne moram da razmišljam o tome, danas sam zakazao zbog umora, sutra zbog stresa.
Ne, nažalost, istraživanja pokazuju, a to su i naše čitateljke koje su popunjavale ovu anketu, rekli jer su one različitih godina, a mahom su ispod 40, da su se i one susretale vrlo često sa tim problemima. Tako da je istraživanje pokazalo da već muškarci, nažalost, od 25 godina mogu da se susretnu sa takvim problemom. Da, dobro, živimo u stresno vreme, teška su vremena, ali s druge strane, dakle, mora se voditi računa nekako i na vreme obratiti lekaru. Jeste, to je suština, da nije sramota, opet se vraćamo na tu priču. Nije sramota razgovarati. I još jedan alarmantni podatak je da svaka peta žena je rekla da nije zadovoljna svojim seksualnim životom. Znači, ako dođemo do toga da jedna od pet žena nije zadovoljna svojim seksualnim životom, danas u Srbiji, onda... To je već tema za drugo istraživanje. Da, nismo na dobrom putu. Da, mnogi drugi stvari. Hvala puno, Bojana. Mi ćemo da završimo ovaj razgovor podsjećanjem na još jednu vašu akciju. Ne znam da li ona je još uvek aktuelna, dakle, ali hitna kontracepcija. Jeste, uvek tako je. Teme, da, ako se desi nešto nepredviđeno, jel? Tako je, uvek aktuelna svaka tema Askina. Uvek podržavamo to da svima nama, pogotovo ženama, bude život lepši, bolji, lakši i jednostavniji. I onda upozoravamo. Želimo da se, evo sad, baš se ova priča nadovezuje i na tu, da imate zdrav seksualni odnos, da bi s druge strane moglo i da dođe do beba, jer bez pravog seksualnog odnosa ne može da dođe ni do začeća. Ali naravno, uvek vodite računa i o tome. Kontracepcija je na prvom mestu, raznorazni vidovi kontracepcije postoje, pre svega kondom, to savjetuju ginekolozi kada govorimo o ženama, ali i urolozi kada govorimo o muškarcima, ali ako se slučajno desi neka nepredviđena situacija, uvek je tu i pilula za dan posle kao hitna kontracepcija. Hvala puno.